Budući da se novogodišnji i božićni praznici padaju za dane vikenda, većina ustanova i javnih preduzeća neće raditi 1. i 2. januara. Elektrodistribucija je organizovala dežurne ekipe, te će građanstvo eventualne havarije moći da prijavi na telefon 431 961. Dežurstva su i u vodovodu, a kvarovi na vodovodnoj mreži mogu se prijaviti na telefon 421 002 i 064 81 9867. U Komradu će servisne službe raditi 1. i 2. januara. Iz Novog doma poručuju da će radijatori biti topli tokom praznika i da će grejanje biti produženo do 23 časa. Parkiranje će biti besplatno za dane praznika, osim u garaži kod hotela, gde će se vršiti redovna naplata. Pošta neće raditi u ponedeljak i utorak, ali će dežurati šalteri na graničnim prelazima Končulj i Depce. Što se zdravstvenog centra tiče, 1. 2. i 7. januara u Domu zdravlja radit će samo dežurne službe od 7 do 19 časova. Jedino će stomatolozi raditi samo prepodne. Služba za prijem i zbrinjavanje urgentnih stanja i hitna pomoć radit će 24 sata. Dežurna je apoteka Zdravlje 1 u pešačkoj zoni od 7:30 do ponoći. Deca će u vrtić redovno tek nakon Božića, a do tada dežura vrtić Naše dete. Od 8. januara sa radom počinju i jaslice vrtića, a zabavišne grupe od 9. januara. Gradski i međugradski saobraćaj odvijaće se po prazničnom redu vožnje.